Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Da, dobro ste vidjeli, znači brat Džibros je izbacio distrek, znači brat Impe je najebu, ali jebi ga, ne brinite, Impe ima da uzvrati još jače, razumiješ, nema tu zajebancije. Uglavnom, ja sam ovaj spot, znači tu, razumiješ, malo bio navigacija, malo ovo, malo ono, međutim, i čuo sam pjesmu, iskren da budem, ali želim da vidim finalnu verziju sa spotom, znači Džibros, brat iz Etovo spot, tako da vidimo na što ovo liči, valjalo ovo kurču ili ne valja kvantaž. Tako da, vrijeme da krenimo, tekst je do jaja, Impetov je još jači, bez ljutnije Džibros, ali ti smeđen. Ova, idemo, 3-4 sad play. Ajmo, pa sad, gledaj brata Džibrosa, znači, gledaj sad Kira u pozadnju. Gledaj sad ovu, en ga. Oho! Ajde, ćeš početi, balan, dozori, učinilo mi se da se već treba početi, ali ajde. E, sviđaju mi se ovi gličevi bez ajbancije. Znaš i sam da kanal ti sranje. Čuj brata Cogu, znači Cogu, brat, pokidu. Posle disa ispečen ko jagnje. Sve što radiš, radiš samo za sebe. Škrtica, mala neće džep dao grebe. Svidli, škrca, škrca, ne. Širi se kad iza njega je raja. Pa nas ima oliže jaja, oho. Al ne sme da gleda dok manje svog kraja. Hajde Impe bre, pokaži deci stvarno ko si. No. Moraju i oni da vide da zapravo loš si. Impe, nadam se da ćeš znat, brate, muž, šta, mislim, nadam se da ćeš, vjerujem ja u tebe da ćeš ti ovo, razumiješ, vrati još jači. Na mene se svaliti, iskorištava sve, to mu je svrha, zabija nož da dođe do vrha. Muž se raspali samo zbog njega, ne smada prizna da on je iza svega, ništa nije priznao, niti će ikad. Dobar, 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 dobar. Nije nikad, sada mora glumiti, kao neko ludilo jer počinju da kontaju, kakav je glupi stvor, svaki klip moli za like i share, non stop ponavlja. Kao da je kjer, možda imaš veći kanal od mene, ali nikad nećeš imat moje fanove verne. Fake si u klipovima, ne možeš gori. Ou, brate moj, šta mu reče? Vremenom će ljude tvoja časno da smori. Ou, znači, Impe, ti već sahranu pravi, ja već vidim. Uuu, Impe! Ovo je bilo, razumiješ ono, ovaj dio je pokidu. Evo ga, tu je kraj. Ništa youtuber, to je bilo to sve što se tiče ovog klipa, iskreno se nadam da ste uživali, znači ako jeste, lajkujte, šerujte i subscribeujte se na kanal, također, ovo je sarkazam, nemojte nas pogrešno shvatiti i veliki, veliki pozdrav od Šoneta.